Miljana, Zadruga 2. Samo mesec dana nakon porođaja. Da, samo mesec dana nakon porođaja. Dobro, ja sam znala još kad sam bila u drugom stanju, potpisala sam ugovor još tada dok sam u realitiju bila za Zadrugu 2. Naravno, imala smo svoje uslove da dete bude odvojeno u skroz drugoj prostoriji, da nema nikakav kontakt sa reality učesnicima. Uslov mi je da niko od reality učesnika ne može da uđe tamo gde se on nalazi, u toj našoj kući, da ima svoj mir, da ja budem uz njega i s obzirom da su se svi uslovi, da su ispunili sve uslove, onda sam odlučila da uđem. Nemam apsolutno nikakvu tremu, sve me pitaju da li imaš tremu, ponašat ću se isto kao i kući. Znam da mi je sve uvek dostupno, na primjer, lekar za njega, ne daj Bože, zato što ljudi smatruju pošto je zatvoren prostor, pa ne mogu da izađem to. I to mi isto bilo na prvom mjestu, da uvek mogu i za savete da pitam, ili ukoliko, pošto tamo nemam kontakt sa spoljnim svetom, tako da su se svi uslovi, kao što rekao, hvala ispunili i nemam problem sa tim da uđem. Biću tu uz njega, nikada ne bih mogla da ga ostavim samog kući i da uđem u reality, jer bi mi nedostajalo. Da je bilo suprotno, ne bih ušla sigurno sama. Kako misliš da će to da funkcioniše? Ti moraš i da upoznaš sve ukućane, moraš i da paziš na bebu, moraš da dojiš bebu, moraš da se posvađaš sa ukućanima, nervirat će te kao što je bilo i u Zadruzi 1. Kako misliš da ćeš to da izneseš? Pa više niko ne može da me iznervira. I možda sam ja delovala ishitreno i uznemirano i iznervirano. Dobro, neke greške reality kolega, ne greške nego, kako bih se izrazila, ljudi gaze preko mrtvih da bi ostvarili svoj cilj, tako da ne može više da mi izvadi iz takta ako mi neko bude spomenuo dete ili bilo šta slično tome, samo ću se izdići iz situacije, jer ako mu budem odgovorili istom merom, onda sam ista kao on. Tako da, apsolutno ništa ne može da me dotekne, jer ja znam da je to reality igra, da je psihološka igra, da je 50 različitih karaktera i da su pojedini ljudi spremni preko mrtvih da gaze kako bi prosperirali, to jest mislejući da će da prosperiraju, tako da znam gde sam ušla i pripremila sam se na to. Mnogo starih učesnika ulazi, tu su... A to što sam me pitala, izvini, za bebu i za... Ja imam ženu koja će mi pomagati koja je očuvala 5 sinova, inače od moje mame drugarica koja će voditi računa o njemu, dok sam ja u live programu, dok sam za stolom, dok učestvujem u realitiju. Naravno, ja nisam plaćena da čuvam dete u realitiju, čuvat ću ga i bit ću tu uz njega, ali dok spava, na to mislim, da ne bih imala potrebu ne bih smjela da ga ostavim samog kući, tako da će mi samo ona u tome pomoći, da mogu kada spava slobodno da se krećem i da ne strepim o njemu, kao i mama. Ali beba će se snimati, je li tako? Ne. Neće? Ne, i to je bio jedan od uslova, uopšte niti će da se bluruje, niti da se snima. Znači se ide u realitiju, ali apsolutno ne dozvoljavam i dogovore sa produkcijom da se ne snima dete. Mnogo starih učesnika ulazi, tu su Zorica Marković, Lepi Mića, Luna, sa svima njima si sada dobra. Da li misliš da će tako i da ostane, ipak je to u pitanju 10 meseci ili nešto može da se promeni? Pa znaš kako, da li će da ostane, zavisi i od mene i od njih. Naprimjer, ako ja prokomentarišam neku situaciju, ja sam iskrena, realna za sebe, da možda za drugog ne. Ono što mislim kažem, ako se oni budu naljutili zbog toga, ako oni smatraju da treba da budu zbog mog mišljenja, koje ću naravno iznositi bez obzira što sam sada u dobrom odnosima sa njima, ako će to poremetiti naš odnos, ja nemam problem ni da se posvađam sa istim tim ljudima. Ko ti se od učesnika, videla si sigurno, ispratila si ko ulazi, ko ti se onako na prvi pogled ne dopada? Verujem mi da nisam ispratila iz razloga što niti sam gledala kako izgleda imanje. Jutro sam videla Željka Mitrovića na Pinku i kako prikazuje. Ok, spekuliše se mnogo da posle Zadruge napuštaš Srbiju, šta je sa tim? Ne, to nije istina, ja sam to pročitala u novinama, to je totalna notorna laž i dezinformacija. Takođe se priča da je Miljana Kulić ove godine najskuplji učesnik sa najvećim honorarom, jesi ponosna na to? Pa priča se, naravno da jesam.
smatram da sam dobila onoliko koliko se zaslužujem, ni manje ni više od toga. I poruka na kraju za sve one koji te podržavaju i za sve one koji te ne podržavaju? Za one koji me ne podržavaju, da nastave da me ne podržavaju, a za one koji me podržavaju, da ostanu i dalje uz mene, da sam uz njihovu pomoć jača i da mene ne bi bila tu gde jesam da nije njih. Oni znaju koliko ih ja volim i koliko im posvećujem pažnju i na Instagramu i ovako kada ih sretnu, to jest kada me sretnu, neka ostanu uz mene i dalje. Hvala ti puno i srećno. Nema na čemu, hvala.